dan, dragi moji, dobrodošli u još jednu promenadu. Jeste da nam se vreme promenilo, ali koncept naše emisije nije i tu smo negdje da vam ulepšamo popodne. Današnja emisija biće vezana za umetnost, odnosno mi možemo slobodno reći da smo negde, pratioci svih mladih ljudi koji napreduju, sve pratimo, sve znamo, dobijemo prve informacije kad se nešto novo kod njih dešava, a tako će biti i danas. Mi zaista imamo devojku koja je prvi put zapravo predstavila kod nas u emisiji, kasnije je nastavila svoj rad, u pitanju su crteži i došlo već vreme za treću samostalnu izložbu, što je zaista sjajno za nekog ko ima samo 16 godina. Popričat ćemo malo sa tom mladom devojkom, pričat ćemo o samoj izložbi i naravno dotaći ćemo se i drugih tema koje je vezano za omladinu, a kad mi dođe u studio neko ko je mlad kao ja, onda logično da će to sve da bude super. Tako za par minuta gošće stiže u studio. Radijatori u stanovima i poslovnim prostorima na daljinskom sistemu grejanja od juče popodne su tople. Zvanična grejna sezona nije startovala 15. oktobra zbog visokih spoljnih temperatura, a od juče grejanje je uključeno svim potrošačima koje greje gradska toplana. Ove sezone na daljinskom sistemu grejanja je priključeno dodatnih 10.000 kvadrata, a cena se neće menjati. U sredu 30. oktobra u 19:30 u Valjevskoj muzičkoj školi Živorad Grbić Valjevci očekuje umetnički program nastao povodom obeležavanja 20 godina prijateljstva između Valjeva i Pfaffenhofena. Dve decenije saradnje ova dva grada iznedrilo je nekoliko izvanrednih projekata na polju kulture, obrazovanja i ekologije, ali i brojne humanitarne akcije od strane udruženja Društva prijateljstva Valjevo-Pfaffenhofen. Na repertoaru Bioskopa 85 od 31. oktobra do 6. novembra posjetioci će moći da pogledaju projekcije filmova Grdana, Gospodarica zla, Blizanac i Lov. Prodaja karata biće na dan projekcije. Prethodnog vikenda održan je plivački kamp za najtalentovanije takmičare sa regiona centralne Srbije iz plivačkog kluba Valis. Učesnici kampa bili su Simon Stefanović i Vuk Tešanović, dok je Branislavu Kovačević ukazano povjerenje da bude trener rukovodilac kampa. Evo, dragi moji, vraćamo se ponovo u studio. Kao što smo prethodno i najavili, vi vrlo dobro znate da gledamo da pratimo sve mlade umetnike, da im damo šansu da se za njih što više čuje. A sada, pre samog početka snimanja, shvatila sam koliko vreme brzo ide i da je naša gošća sada već druga godina srednje škole, a upoznali smo je kad je bila osmi razred, pa vi sad vidite kako vreme leti. Naravno, kao što možete i da vidite verovatno u kadru, Milica Gajić danas sa nama i ona ima svoju treću samostalnu izložbu večeras. Milice, ćao i dobro mi došla. Ćao, bolje te našla. Ili si ti starija ili se nešto čudno dešava, a isto izgledaš? Pa ne izgledam isto, ako smršala sam jedno 10 kg. E pa dobro, to je dobro, to je dobra pozitivna strana, a i ovo je već treći put da izlažeš, dakle nije se desio onaj pubertetski moment da je to bilo ono, zaludila sam se negdje u 7-8 razredu i to je to i prekidam. Pa nije, ova treća izložba baš simbolizuje odrastanje i taj neki period kada sam bila, recimo, kada sam morala da se odvojim na neki način od umetnosti, da se malo posvetim medicini i tako to, mislim, školi u kojoj sam krenula, ali nikada nisam odustala od umetnosti, tako da evo već pravim treću samostalnu izložbu i ne planiram uopšte da prestanem da se bavim umetnošću. Svaki dan pripremam sebe za fakultet i uskoro evo već brzo prolazi vreme. Ne mogu da kažem da mi sporo prolazi, tako jedva čekam. Divno. E sad, ova izložba čini mi se i po samom nazivu, a i po tome da si negde istasala i odrasla i uzbiljila se, negde predstavlja nešto potpuno drugačije od onog što smo do sada vidjeli. Tako je, kao na ovoj izložbi bit će prikazani moji dragi ljudi koji su bili uz mene za vrijeme školovanja i najlepšeg perioda, za mene ovo leto, 2019. Prikazuje anatomiju, mislim, taj period kroz koji prolazim i kao
kao simbolizovaće moje školovanje. E sad, kakva veza ima anatomija i umetnost? Neko će reći da nema, ali čini mi se kad neko malo dublje pogleda, tu zaista i tekako ima veze. Pa ova anatomija ovog puta, ne mogu da kažem da ima veze samo sa školovanjem, nego ima malo tu neku emotivnu stranu i razlog zbog kog sam ja njim nacrtala, to ću malo ostaviti za sebe, ali hoću da kažem da... Da li se Milica zaljubila ovo leto? Upravo! Eto, pa znala sam ja da je to. Upravo. Dobro. Hit. Htjela sam eto da pokažem da bar na neki način da je ta medicina kojoj sam bar neko vrijeme bila posvećena da je imala uticaj na stvaralaštvo. Mislim da svaki umetnik kroz period kroz koji prolazi mora da... To je kao dnevnik. Mm-hmm. I prosto što više odrastamo, mi shvatamo zapravo kakvim stvarima smo okruženi i kakve stvari treba zabeležiti. Mm-hmm. Bar kroz platno, papir ili bilo kakav način. Naprimjer, ja vodim dnevnik već 8 godina, pišem dnevnik. Nadam se da niko ne zna gde je. Ne. Dobro. I onda kao, eto, još jedan način da vodim dnevnik je umetnost. Mm-hmm. Vidim, ja završit ćeš ti na kardiologiji. Ne, da završiš Maju, kardiologiju, ne. Srce, ljubav, umetnost, ne, šta ne, je ja, ovo? Srce je jedini organ na koji se ja gadim kada neko priča o njemu, ali zapravo je jedini organ koji ja ne smatram da je samo mišić. Mm-hmm, divno, to si lepo rekla. Da. E sad, dok si razmišljala kako ćeš uopšte da koncipiraš tu izložbu i verujem da su i tvoji drugari iz odeljenja upoznati sa onim što ti radiš, hoće li oni biti večeras tu? Da, naravno, doći će dosta njih sa strane. Evo već sad malo pre kad sam završila sa školom, dogovaraju se ko će kod koga da ubiju vreme. Mm-hmm. I ono, svi čekujemo 7 sati, ja sam toliko bila uzbuđena sad na zadnjem času, ja da sam samo čekala sam da se završi, samo da idem. Malo sam nervozna, ne znam, onako, mislim, pozitivno. Dobro, ali to je ta pozitivna trema koja negdje i treba da bude. Da, pozitivna. To je ona trema za koju ja živim. Dobro. Euforija. E sad, kako profesori gledaju na to? Da si u gimnaziji, verovatno bi imala nekakvu potporu u tom smislu, a sad već kad je to usko povezano znanje, koliko oni imaju razumevanja prema tome? Pa, od profesora do profesora. Neki profesor je previše ozbiljan, baš ne voli da priča o privatnom životu. Mislim, o njih zanima da li sam ja danas naučila taj predmet. I sad, ista pravila važi i za mene i za onog ko će biti sutra specijalista. Ali nije ni bitno. Naravno, to i treba, tako ja ništa ne poričem. Nemam ja nikakvu sad nikakvu... Predrasudu, da, predrasudu, da. I ništa, naučim šta treba, gotovo, završim to, idem moje crtanje. Je li to ona fora, bavi se ti sa čime god želiš, ali da si domaću radila? Je to to? A nije, pa ja sam kampanjac, ja ne učim ja redovno. Dobro, srećo, nas niko sad ne čuje, pa onda možemo o tome i da pričamo opušteno. Ja to kažem iskreno, ja uvijek kažem iskreno. Dobro, roditelji, podrška. Pa eto, večeras ćemo vidjeti u 7. Mm-hmm. Šalim se, podržava me porodica normalno. Da. Ali prijatelji su večeras dominantni. Dobro. Doći će i profesori, pozvala sam oko 35 profesora, ne znam da li se varam. Svi su dobili pozivnice, njih sam morala pozivnicom, da ne zaborave. Ono. Ipak su to ljudi, mislim, ne mogu oni non stop razmišljati da li je izložba utorak u 7 ili je neki drugi dan. A realno i od njih ne možeš pobeći, tako da bar još 2 godine. Da, vide kakav talenat živi u medicinskoj školi. E, tako je, tako je. E sad, kako si napravila uopšte, kako će da izgleda ova izložba? Pre svega, šta ćemo to otkriti na mali detalj? Evo, sad moram to da kažem, to je mnogo originalno, mislim, po mom mišljenju. I baš sam htjela da nekako, bar na neki način istaknem ovu, da napravim razliku između prve, druge i treće. Mm-hmm. Sada ispod svakog crteža koji sam ja nacrtala, evo daću jedan primjer. Naprimjer, stoji srce i kao piše, od svih istina najdublje su i najtrajnije istine srca. I ono kao fiziologija srca. Pa onda, naprimjer, piše, kako se zove, nacrtala sam mozak. I onda kao 24 sata u meni je bio haos i tako. Aha. Ima mnogo dobrih fora. I tako, dobro, za dragi ljude sam pisala nešto što ih karakteriše. Naprimjer, imam prijatelje koji su darkeri i onda sam kao za njih napisala na engleskom kao
taman, kao mračan, mračni, najmračni. tu gradaciju prosto. Imam svašta. Mislim, stvarno izložba baš je misteriozna i to baš sam akcentovala da bude onako misteriozna. Mora neko baš dobro me poznaje da bi primetio što sam htjela da kažem. Mislim, večeras ću vjerojatno imati dugu tu autorsku riječ dok ja objasnim šta treba, mislim šta je zapravo suština, šta treba oduzeti, šta treba sabrati. Dobro, odnosno u prevodu šta je umetnik hteo reći. Umetnik hteo reći, ali bit će mnogo teško, stvarno, mora da se uključi mozak baš. Dobro, jesi to, hoćeš ti, taj govor će biti iz, onako iz glave ili si negdje već napravila teze nešto što ne smeš zaboraviti? Ja sam uvek onako spontana, ja ne volim ništa da planiram i mislim da ću to se sama improvizovati na licu mesta kako dođe. Kako ti srce kaže. Kako mi srce kaže, da, eto kad smo kod toga. Koliko radova ima, koliko si dugo spremala i negde smo i od tebe navikli da ti kad napraviš tu neku drugu izložbu, treća se već nazire, sad da li se nazire negde i četvrta i da li ćeš makar jednom godišnje izlagati u tom smislu i negde predstaviti pravi kolaž kako si odrastala. Ovako, za početak, ova treća izložba je nekako, ima mnogo, mnogo je emotivna i baš mi je onako, baš mi znači, nekako mi ova je najposebnija, ima i naziv S ljubavlju Mila i nekako, ima mnogo, za razliku od prve i druge, ima priču. Ove prva i druga, to bilo nešto kao prikaz toga čime se ja bavim. Prva ide upoznavanje. Da, skupljanje radova koje si ti sve radila na gomili. Da, ona devojka zna crta portrete, eto sad sam pokazala na prvoj izložbi portrete, drugi put sam prikazala modni dizajn, jer stvarno volim dizajn i ne znam tačno koji ću studirati, da li će to biti modni, grafički, industrijski. Ja čak odlučim, pa se kažem, a ne, možda ipak bolje ovaj. I ono, baš sam tu neodlučno, ali bitno je da znam šta je to, šta želim. Šta je tačno oko čega se vrtim, a sad koja će to vrsta biti, to još uvek ne znam, ali ono kao vremenom ću shvatiti. Mislim, imam još 2 godine da razmislim realno. Malo mi je žao što za grafički dizajn treba matematika, a ja ne znam matematiku, ali dobro, ne znam, vidjet ću. I ajde sad ova treća izložba, treća je dnevnik, eto, na neki način dnevnik. Hoće li biti neki specijalni gost u vidu osobe u kojoj si zaljubljena? Pa ne znam. Jesi pozvala? Ja uvek pozovem. Bolje bi mu bilo da dođe. E, kad je Maja rekla, znači, stvarno... Inače, sljedeća izložba patologija. Patologija, joj, ne. Šalim se. Čast anatomije iz moje vizije. E, da, eto ideje. Uzbuđenje verovatno i sada raste. Da. Kad vratiš ovako film, da, nisi mi odgovorila, koliko radova ima. Aha, eto. To smo preskočili. Koliko si napredovala u tom nekom, pa da tako kažemo, tom crtačkom smislu? Jesi kaže dosta. Crtačkom? Pa, može. Može, da. Može, kako ajde. God. Nazvaćemo to tako. Pa, ima, meni nije poenta da pokažem koliko radova ima, nego šta je prikazano i kvalitet i sve se to nekako gleda. Mislim da nije poenta ni gomilati, da ja sada kažem da imam 100 radova, ono, dođu, vide nešto što je površno. Ovo je stvarno, ja za svaki crtež radim dosta dana. Ja ne volim da uradim to za 3 sata. I sad tako neki ljudi se ljute kao što mi nisi nacrtala portret. Pa ne mogu ja da crtam nešto što mene ne inspiriše. To je isto baš veliki... Dakle, ljudi ne inspiriše tebe, zato nisam završila portret. Pa da, zato što mene nekako ponese nešto drugo da radim. I onda ja to ne mogu da objasnim ljudima. Nekako su ljudi mnogo, mnogo teški, ne razumeju. Ne razumeju tu neku umetničku slobodu i nalet inspiracije. Evo, jedan dan kažem, zamoli me neka devojka kao, jel možeš kao kad budeš imala vremena da mi nacrtaš to i to? Ja kažem, mogu kad budem imala vremena. Poslije 7 dana jesi mi nacrtala. Ali ne, ja sam sad trenutno u nekom drugom svijetu, ja sad želim nešto drugo da radim. Kad budem imala vremena, kad baš ne budem znala šta želim da crtam, evo ja ću nacrtati. Ali ti trenuci su stvarno redki. Ja uvek znam tačno šta hoću, ja tako sedim na času, jo, šta ću crtati poslije. Strašno. Divno. Kad smo kod toga portreti, kad kažemo portret, to negdje asocira ljude da na neku golu ženu u nekom ateljeu negdje na vrhu neke stare zgrade u Parizu i sad to taj neko pozira. Kad su portreti u pitanju, da li negdje ljudi žele da, na primjer, sede ispred tebe i da ih crtaš? Da, ja to najviše volim. Da, samo što se mnogo nerviram, što ljudi nisu mirni. I onda tako, ja tamo uhvatim, naprimjer, kad radim profil, da li radim anfas, levi, desni, nije ni bitno. I sad ja kažem, e, tako ćeš da stojiš. E, on pomeri glavu, ja sam izgubila sliku. Mislim, ja još uvijek moram da vežbam, nisam ja sad
da. Onaj čovjek u Herceg Novom koji ima 60 godina i koji može da slika u bilo kom položaju, ovom, onom, mm-hmm. nekom levom. Ali ono, mislim, volim kad su znači, ljudi jednostavnije crtili. Kad imaš već fotografiju, onda po njoj crtaš. Da, jednostavnije. Ili ovako, ja nekad sama projektujem. Naprimjer, kaže mi drugarica, kao nacrtaj me sa tim i tim dečkom, kao mi nemamo zajedničku sliku, nemamo zajedničku dobra sliku. Ideja, pa da, nacrtaj ja me sa... napravim. Gerardom Butlerom. Eto ti zadatak, kad budeš imala vremena. Kad budeš imala vremena. Da, i sad ja kažem drugarici kao, hoću nacrtat ću te sa tim i tim dečkom. Ona vidi, o, bože, kao da je fotografija. Ono mi je drago. Mm-hmm, divno. Ispada kao da su se slikali. I onda odmah prošli Instagram, želje, Facebook i ostalo. To. Promocije preko društvenih mreža, koliko je to značajno? Nije značajno. Mislim, zavisi u kom smislu. Ja više rijetko slikam ono što nacrtam, jer kad god sam slikala, manje ono ljudi kao, vidjeli smo mi to već na Instagramu. E, zdravo, sad ćeš dođeš na izložbu pa ćeš da vidiš. Da, ali mislim u ovom smislu, dakle kad objaviš kad vreme, da. Mesto i jeste, tako to. Jeste, korisno je, a i vidjet ćemo večeras u kolikom broju će doći. Mislim, stvarno nije sada ja sad nešto da spravim da sam neki narcis, ali ozbiljno. Kad god pravim izložbu, stvarno dođu ljudi u velikom broju i mislim očekujem isto i večeras. Ne mogu da kažem sada, budem ja nešto skromna i da. Stvarno očekujem. A to ima, moramo biti iskreni, to ima dosta do tebe, ti si puno pozitivne energije. Evo dok ja nisam stigla, vi ste se ovdje silno zabavljali, samo nećemo reći šta ste pričali. Bolje ne. Tako da vjerojatno ima i dosta do toga. Da li si imala neku neprijatnu situaciju kada je tvoja... zapravo tvoja druga ljubav u pitanju, odnosno ili prva ljubav u pitanju, slikanje, odnosno crtanje. Je bilo neki šta si ti umislila, ne znaš da crtaš? Da, ja mnogo me nervira, mislim, sad malo glupo što ja to pričam, ali stvarno ne volim sujetne ljude. Stvarno ne trpim ljude koji su sebični, koji su sujetni i koji ne umeju da dođu i da kažu, tu i tu grešiš. Nego sve nešto iza leđa i sve dobijem tako nekako... Podsmeh. Da, nije podsmeh. Pa ne može niko da podsmeva zato što ja imam 16 godina, a stvarno, mislim, bar tako ljudi misle, da ja crtam super za svoje godište. I na kraju kao ti radiš, kao to i to što radiš je bespotrebno. Dobro, možda tebi jeste bespotrebno, meni nije. Meni stvarno, ja kad kažem da ja imam treću samostalnu izložbu, ljudi se toliko oduševe. Evo sad profesori koji nisu znali, na primjer, da crtam, kad sam im dala pozivnicu, kad su vidjeli broj 3, oni su se toliko oduševili. Mislim, do ljudi je stvarno onaj koji je sujetan. Ja prihvatam kritike i to kad primetim da je neko sujetan, to je uglavnom, to su stvarno neki glupi komentari. Kojima ja sad stvarno ne bih voljela da pričam, kao kvalitet predškolskih radova. Mm-hmm. A da je neko, taj neko je, da vide kako je se crta. Kompetentan? Ne. Mislim, zavisi. Ima ne, govorim, vrlo sam ironična. Tako da, taj neko je vjerovatno kompetentan kad govori. Ima toga, moram biti iskreno i primetiti da zaista u mlađoj generaciji, ne znam kako se to desilo, ali zaista ima, kod dece se to itekako primeti i umeju da budu jako surovi. Da, pa jesu surovi, ali ja stvarno ne mogu da kažem, ja sam stvarno omiljena u društvu. Ja živim stvarno u okolini ili sam ja stvarno takva da sve ljude volim, da su mi svi ljudi dobri, da nema loš čovjek i tu se najviše ono i pip, nemamo, uništim se. Nemamo ovaj ptičicu, tako da ćemo reći, zezneš. Da, Milice, izložba nam počinje u 19 časova. Tako je. Hol Centra za kulturu. Jeste. Najbolje mjesto na svijetu, mislim, omiljeno. Divno. Ne znam da znaš koliko sam ja vezana za Dom kulture, mislim, Centar za kulturu. Ja tamo kad dođem, se tako divno osjećam. To moje drugarice. Kako od kuće? Da, kao mene drugarice zezaju kao, ušli smo u tvoju ustanovu, kao ono, umetnost u vazduhu, ono, guraju me kao, aj sad ti danas provedeš ovdje, ajde onda, ja se kao pravim važna. Ali to je divno. Svi mi koji smo odrastali negdje u Centru za kulturu, u moje vrijeme Dom kulture ili Dom omladine, znamo kako je to divno i da zaista mjesto koje ima nešto. Valjda od tih silnih izložbi to se nakupilo u zidovima, možemo slobodno tako reći. Ja pamtim taj mir i tačno znam kada uđem u hol. Da ti zavežu oči, znala bi tačno da su te uradi. Da, tačno bih znala. Pa eto tako, ja kad neka predstava, ono, ja sam lider tu, kao društvo, kao si za ruke, idem odmah. Dakle, forsiraš i da, na kraju... Da, forsiraš zato što treba. Zato što predstave nije... i ostalo, izložbe i to. Tako, imamo mi vremena da izađemo i u grad i ovdje i onda izlazak i to. Ali mora malo i kulturno. Mislim,
ne mora ništa, nego kažem da je lepo. Mislim i pozorište koje radi i neka predstava. Stalno imamo programe, samo žao mi je što niko to ne koristi. I ova izložba i ona, ja stvarno imam društvo koje to voli. Ja stvarno ne volim, meni je malo primitivno. Mislim, nije primitivno, malo mi je, ne znam, ne sviđa mi se to kad neko ne voli da posjećuje, bar neko kulturno mesto. Mislim, bolje nije poenta ni sedeti kući i raditi. A to sve ide iz kuće. Da. Većina stvari. Da. Milice, hvala ti. Nemo ničemu. Evo, još jednom ćemo reći, with love, Mila. Izložba Milice Gajić, treća po redu, hol Centra za kulturu od 19:00, pored njenih drugara i nadamo se profesora, da će se pojaviti veliki broj naših građana koji negde žele da podrže mlade umetnike i nekoga ko čak i na kraju krajeva i u zemlji i u gradu gde na kraju krajeva umetnosti nije toliko baš cenjena, bar ne u onim velikim krugovima, da tako kažemo, da podržimo sve mlade koji žele nešto da rade i da zadržimo za sebe komentare da li je nešto treba, da li nešto isplativo, da li od toga ima leba bez to h Maju. I ostalo. Daj da radimo nešto lepo i da pokažemo tu onu, što ja kažem, sunčanu stranu Valjeva, jer zaista negde i mislimo da je tako i da je ovaj grad sam po sebi divan, samo negde treba da se osvetlimo, da osvestimo svoj mozak, da strgnemo taj pepeo sa sebe, ako možemo to tako nazvati, negativnog i svega ostalog. Nikom nije savršeno, to sve znamo, ali zvučit ću kao life coach, ali ako se probudite i kažete sebi ovo će biti divan dan, zaista tako negde na kraju i bude. Uživajte u ostatku vremena, a mi se vidimo malo kasnije na našim dnevnim rubrikama. Poštovani gledaci, u današnjoj emisiji razgovarat ćemo o malom fudbalu, ili kako se to danas moderno kaže, futsalu. Klub malog fudbala RB je sinoć savladao ekipu Ivanjice rezultatom 8:4 i tako nastavio niz pobjeda za razliku od nešto lošijeg starta sezone. Na ovaj način Valjevci se vraćaju na neki način u gornju polovinu tabele i uključuju se u borbu za sami vrh, što je, kako smo čuli iz kluba, bila i želja pre početka ove futsal sezone upravo tim povodom. U današnjoj emisiji razgovarat ću sa mojim gostom Radom Begovićem. Pre svega, dobrodošli u emisiju. Hvala, da sam se. Evo da krenemo sinoć utakmicu, izuzetno uzbudljivo. Da kažemo gledalcima, vodili ste 1-0, 2-1, 3-2. Gosti su uspevali do 4-4 da pronađu odgovor. Međutim, posle toga sve je nekako krenulo i na kraju 8:4 ubedio triumf. Pa da vam kažem iskreno, znali smo da će biti veoma teška utakmica, jer Ivanjica je ipak jedna veoma dobra ekipa koja dugo godina igra zajedno futsal. Prošlogodišnji su prvoligaš, ekipa kažem, koja zna da igra, zna šta hoće. I mi smo se jednostavno spremili za utakmicu, maksimum koliko to moglo da se prikaže. Publika je sinoć i videla, naši igrači su dali maksimum na terenu, odigrali su stvarno fenomenalno, pružili smo jedan dobar otpor Ivanjice, prelomili smo baš kad je trebalo i sad taj možda visok rezultat na kraju 8:4 možda i nije merilo koliko je generalna utakmica bila teška. Konkretno, posljednjih nekoliko kola, ono što se vidjelo je sinoć Rista Ristović, sigurno ljubitelji fudbala u Valjevu znaju o kome se radi. Izuzetno znači, tu nema dileme, svaki potez jednostavno i publiku zna da podigne nakon nekih poteza i sigurno to znatno znači, pogotovo na mečevima na domaćem parketu. A sigurno da je Rista jedan od stvarno ljubimaca valjevske publike. Znajući Ristu sa turnira, mi smo uspjeli da ga dovedemo u naše redove i mislim da nam se to s jedne strane isplatilo, u smislu da nam je doneo dosta svežine u igri. Igrač stvarno kvaliteta kakvih retko gdje može se pronađe. Pored njega iskreno ima tu još igrača koji su stvarno dali svoj maksimum i valjevskih igrača, igrača sa strane koji su eto doneli neku svežinu ovogodišnjem futsalu, RB-u. Što se tiče generalnog kluba malog fudbala RB, mi smo generalno startovali loše. Stvar je u tome što smo malo okasnili sa pripremnim periodom. Poslije toga su nam bio težak realno i raspored. 12 novih igrača, mnogo je teško to uklopiti za tako mali period. Međutim, sad neke stvari već
dolaze na svoje mesto i nadam se da ćemo sad samo pružati sve bolje i bolje partije. Pričao sam igračima i u istom ovom studiju, druga futsal liga u odnosu na prvu. Neko vaše mišljenje, kakva je situacija i koliko se, ajde da kažemo, zaostaje sa nekim kvalitetom? Pa da vam kažem, razlika u kvalitetu je iskreno veoma mala, s tim što se razlika u prvoj futsal ligi je samo u tome što se dosta više trenira i dosta se ozbiljnije radi. Dok u drugim ligama dosta klubova igra sa igračima, sa velikog i sa malo futbala. Tako da, opet što se kaže, se krpimo sa igračima, nema igrača konkretno da se bave samo futsalom, jednostavno klubovi ne mogu da finansijski da isprate igrače i plaće da se bave samo malim futbalom, jednostavno dozvoljavaju da se igra i veliki i mali futbal i onda to nekako malo po meni kvari generalno futsal kao futsal, ali generalno stvara veliki broj igrača na futsal sceni. Konkretno, proteklo je 7 kola. Ako se ne varam, kada su u pitanju ekipe, možemo malo i pojedinačno, koja ekipa je za vas ostavila neki najjači utisak, bar u dosadašnjem dijelu sa kime ste igrali, a ko vas je možda neprijatno iznenadio? Pa da vam kažem iskreno, sa svakom ekipom s kojom smo igrali, sve te ekipe su nekako egal. Poređen jedne sa drugima. Jednostavno je sve bilo do nas. Loše smo ulazili u utakmicu, loše je to nekih momenata bilo, jeftine golove primamo, mnogo teško smo davali golove. Sad se to malo okrenulo na našu, što se kaže, vodenicu u Nišu. U Nišu isto bilo teško, jako je Niš prikovan trenutno dole za dno tabele, ali jednostavno futsal je takva igra da jedna greška, jedna prevaga može svašta da donese. Vidjeli smo sinoć, 8-4 rezultat, ekipa je krenula protivnička sa 5 igrača, možda nije najrealniji kada se sve sabere, ali ipak to dozvoljava prazan gol i onda odmah mogućnost ubedljive pobjede. Pa imali smo malo i sreće, mislim sreće na našoj strani, a nesreća je bila na strani Ivanjice, jer golman njihov je bio povređen. I on je njihov jedan dodatni taj peti igrač koji se često ubacuje kao peti igrač u igru. Oni dosta preferiraju na toj igri 5-4. Sinoć su oni čak što više i manje igrali nego što inače igraju tu igru 5-4. Mi smo generalno se dobro postavili, branili se sasvim korektno, sasvim dobro. Eto, dali smo i ta dva gola, Višić je dao dva gola preko celog. Tako da, eto, to je donao na kraju taj rezultatski tu rezultatsku razliku. Zanimljiva priča, malo prije ste pomenuli, kakve su neke moderne tendencije? Ja u prvoj futsal ligi nisam primetio mnogo ekipa da igraju često 5-4, dok naravno rezultat nije negativan. Kakva je situacija uopšte u Evropi, u celom svetu, koliko se praktikuje ta igra sada? I vidjeli smo sinoć, čini mi se da je golman možda bio i malo lakše povređen, pa nije mogao da non stop nastupi. Pa znate kako, u svjetskom futsalu se isto peti igrač koristi samo u nužnoj situaciji. Uglavnom se koristi u nužnoj situaciji. Ima nekih možda ekipa koje to često koriste kao petog. Imamo Kajrat koji koristi svog golmana, čuvenog Iguitu, kao petog igrača koji se isto često ubacuje kao peti igrač. Jednostavno takav im je sistem igre. Bilo je u planu i programu da se ukine igra s pet igrača do posljednjih 5 minuta. U slučaju da ekipa gubi, ima pravo u zadnjih 5 minuta da koristi kao golmana, kao igrača, a da se u toku cijele utakmice to zabrani. Međutim, nisu se valjda složili, nije se našlo to rješenje. Mislim da bi to iskreno i pokvarilo malo lepotu futsala, tako da je ostalo sad trenutno ovako kako jeste i to je to. Koliko sam ja primetio u prvoj futsal ligi, te greške se surovo kažnjavaju. Znači svaka izgubljena lopta praktično znači gol. Pa da, jednostavno nema ti goma na golu, ako je otvoren šut, vrlo lako je pogoditi prazan gol. Redko kad se dešava, pogotovo u prvoj ligi da se promaši gol. Eto, mi baš komentarišemo uvek kad napadamo s pet igrača i kad izgubimo loptu, uvek kao primimo gol. Dešavamo se da se promaši i tako dalje. Nije lako ni dati taj gol, ali jednostavno veća je mnogo šansa nego kad je golman na gol, naravno.
Rekao sam malo pre, proteklo je 7 kola, ostala su još 4 do te neke pauze. Kakva je situacija na tabeli, šta je cilj ova 4 posljednja meča i sa kojim učinkom biste nekim bili zadovoljni pre tu pauzu? Pa znate kako, mi sad imamo 12 bodova, iznad nas je Milanovac koji ima 15 bodova, znači na 3 boda je razlike. Jednostavno kažem, sve ekipe su tu, svako pobeđuje. Naš cilj je da ostvarimo u prvom delu, među prva tri mjesta da budemo u prvom delu. Ja se nadam da to nije tako nedostižno. Mislim da možemo da pobedimo, čak evo sad idemo u Banjicu. Banjica je također jedna dobra ekipa, ali jednostavno isto kako, što se kaže, kako vetar duva. Prošlu utakmicu su izgubili čak 10-2 od Konjanika, pre toga su pobedili, ne znam ja, 10 nešto. Znači ekipa koja daje 10 golova prima 10 golova. Znači jednostavno dešava se, to je futsal što se kaže. Tako da idemo Banjici, idemo naravno mi rasterećeni, je mnogo, ako tu ostvarimo pobedu, mislim da vrlo ovako možemo privesti kraj prvog dela na nekom tu vrhu polusezone. Pored tih ekipa iz unutrašnjosti, Banjica, Konjanik poznat po fantastičnoj atmosferi o kojoj se već priča u srpskoj fudbalskoj javnosti, ali da li i oni imaju neki igrače koji nastupaju u velikom fudbalu ili su to neki, ajde da kažem, profesionalci? Ne. U drugoj ligi, a čak i u prvoj, nemate profesionalnih klubova. To su uglavnom, to su sigurno amaterski klubovi. Doduše kažem, u prvoj ligi imate sigurno prvih 5-6 ekipa, 7 koje imaju igrače striktno koji igraju mali fudbal. A ostalo tu su ekipe koje igraju, isto imaju igrače sa velikog fudbala. A dok u drugoj ligi mislim da imaju sve ekipe, čak i mi imamo igrača dosta sa velikog fudbala. Jednostavno to tako funkcioniše, tako ne možemo, što se kaže, jedni bez drugih. I upravo iz tih razloga se dešavaju utakmice da ne budu subotom i nedeljom, nego bude ili petak ili ponedeljak. Šta znam, mislim da generalno što se tiče kvaliteta, naravno mislim da je dosta kvalitetnija prva liga od druge. Za kraj, kada ljubitelji futsala ponovo mogu gledati utakmicu Hali Sportova? Iskreno kažem, najvjerojatnije će ponovo biti ponedjeljak u isto vrijeme, pola osam. Za nekih 14 dana. Za nekih 14 dana, sad ponedjeljak sljedeći. Za nekih 14 dana, znači publika će biti obavještena preko Facebooka i ovih Instagrama i tako dalje. Tako da se nadam, sad je bilo dosta publike, mislim da je publika uživala u futsalu, igrači su uživali u atmosferi publike, tako da će, ja se nadam da će to da se ponovi u sljedećoj utakmici. Puno hvala na izdvojenom vremenu. Hvala. Poštovani gledalci, čuli ste priču o klubu malog fudbala RB. Da posjetim još jednom, sinoć su savladali ekipu Ivanjice rezultatom 8-4 i tako se približili gornjem delu tabele u drugoj futsal ligi Srbije. Ostanite uz našu današnju emisiju. Evo, dragi moji, stigli smo i do rubrike Ako niste znali, a sad ćete da saznate, i po običaju biramo zapravo zanimljive činjenice iz zemlje i sveta. Danas čini mi se da neće biti baš činjenice, ali negde jako lepe rečenice ću izgovoriti. Kaže ovako, neko je krv svoju lio da bi ti slobodan bio. I sad se ovdje nalazi na fotografiji, vi to ne možete trenutno da vidite, dvoje koji se drže i ispod, onako na travi, a ispod vojnici koji drže to tlo. Idemo dalje. Drvo nema vrednost kad se uporedi sa zlatom, ali kada se daviš u moru ne hvataš se za zlato, već za drvo, odnosno dasku. Zato nikoga ne poceni. Možda ti nekad bude preko potreban i onda vidiš njegovu pravu vrednost. Ovo svi da zapamte. Idemo dalje. Cigarete su jedan od najprodavanijih proizvoda na zemlji jer se proda više od ne shvatate koliko nula komada u svetu svake godine, dok je gotovo 25% njih prokrijumčareno. Dobro. I imamo posljednji podatak. Kaže ovako. Majanski kalendar koji ima 18 mjeseci po 20 dana plus petodnevno razdoblje na kraju godine, nazvao Vajeb, počeo je 3114. godine pre Hrista. Eto. A da vidimo šta rade Twitteraši.
Evo, dragi moji, stigli smo i do rubrike Mudrolije sa Twittera, ono što tako volite, pa da krenemo što pre. Neodlučna kaže ovako, mrzim ono ovo kad sam ljuta na nekoga, a moj razlog nije dovoljno dobar da se ljutim, ni da se posvađamo i onda sam samo pasivno agresivna i nije mi ništa. Ovo je neko u PMS-u, idemo dalje. Dežurno za novetalo, niko ne napravi bolju istragu nego žena koju iznerviraš. Živa istina. Hajmo dalje. Dopisnik iz Srema, da li ste nekada vidjeli reklamu za čvarke? Niste, jer nije potrebna. Idemo dalje. Dopisnik iz Valjeva zapravo. Lana, bre, muž i čerka mi polomili četku za kosu dok su se igrali i zalepili dršku da ja ne primetim i danima ćutali o tome, sve dok meni nije ispala i ponovo se polomila. Srbin, 1915. kad je Bugarin udario s leđa, nije ništa, kako se ja sad osjećam. Bože. I za sam kraj ostal je nam insider koji kaže ovako. Za 1000 godina kad naučnici budu iskopavali negde solarijume, misliće da smo pržili ljude po kazni. Ovo je jako zanimljivo, mislite o tome. Dragi moji, nadam se da ste uživali u današnjoj emisiji. Svakako za sutra pripremamo nešto interesantno, a kao što i sami znate i očekujete od nas, tako će biti do kraja nedelje.